I posle imali ljudi vigovati novi video i daćemo radio preživljavanje sa zlatnim pikeksom. Jebem ti aplikaciju. Preživljavanje sa zlatnim pikeksom imamo da radimo i sa nama je. Stanite samo da uđem ja u Minecraft. Bio sam mu pokazao moj svet kakav je. I nisam više ništa radio. Da? Ne možeš ni da me vidiš, ne možeš tamo da vidiš mnogo više. Hajde samo. Ne. Stani ovdje po... A, ne moraš. Ajde ljudi da isključim ovo evo ga. Ćemo sa friskem da snimamo ovo ne. Kako ti hoćeš? No. Friskem. Ne. Ljudi ne sada friskem. Znači da... Wow! Mogu ja čuti. Znači, ljudi, da ćemo malo da možda poboljšamo kuću i konačno... Jedi govna, znaš. Napravi pro... Znaš što? Ne znam li ni da kaže prozor. Ne, pro... On naš tamo... Vrkav se za video. Podrum. Ne, to ga bogu, bre, ne mogu da kažem tu reč. Čak, ljudi, imamo mi nešto od okupa. Imamo muda Marijanova. Ali imam tri kože. Ja volim sve životinje ispod krava. Ja volim sve životinje. Gdje bet? Hoćeš jaja? Mogu boje da ti da. Ajde be. Ajde be. Ja volim sve životinje. Nisam dobio ni jednu kožu. Našto sam volio toga? Pa su sve životinje gledali kako obije snijega. Hoću nešto da uradim. Evo se, a ne, ja nju neću vidim, to se ima dete. O, konačno, sam ti to pitam. Znači, mama znam da vidim mnogo. Ok, to je mogu pozvati sa sebi. Ne, ne, sada mi to ne vratim. Ne, to je najvi. Onaj lijepi, onaj full kod se ja ću majdje. O, ne treba ću se. Ok, da mi još ću budem, još ću ono taj, taj mi ću budem sjeven. Malo ja ću budem sjeven, možda ne znam da ću da ću. Da, pravim pametan. Ali možda je na sjeven, brzo da rastu, da ću da izvim. Koliko je peska? Fali nam još. Nego dobijemo 10 sata. Koliko sad imamo? Fali nam još. Koliko imamo sada? Koliko imamo sad? Fali nam još. Ne možete da vidite zato što ovo je... Ljudi, koliko imamo sad? E, fali nam još. Ne možete da vidite... E, sad nam je dovoljno. Ne možete da vidite zato što ovo je izbrisao peskem. Mogu opet da ga vratim. Na ovo ovde dugme. Evo, sad ću. Ne možete... Opet sam ga obrisao. Htio sam da kažem, ne možete da vidite... O, bravo, sada pada kiša. Hoću nešto da uradim. Mogu nešto da uradim. Ne. Nešto da je nešto. Znate šta, nema sponzora. Ljudi više nema reklama. Ovo je naša kuća. E, sponzor kao neka reč. Samo ću reklamu. Kao on. Da. A na to misliš? Ne mogu gus. Na gore? Ne mogu. Na gore, slobodno jasno. Ne. No, to sad je teško stane. To je to je kao, cijel ugal to je. To je to kao neću mislim da se ima. Cijel ugal. Cijel ugal, diga djega. No šta, neću ja cijel ugal, ne u tebe. Da bi genije ne toliko, evo, jedan. Imamo pravi nešto. Mišla sam, neću dovoljno ni ja ni ugal za vas. Oći nešto da uradim, što se neću da mi pravi. Wow, a ovo mi treba za taj to uradim. Pa neću da te ošli. Ajde manje, oći da moja pravi nešto smrti.
Ну, не буду один до карты пойдет. Что я его на бутылку? Что я его нечу? Что он был на? Я его хочу до нас. Ну, я его еду. Я добил кресло с собой ставку. Я мучу и вижу кресло, зачем был кем. Ты что вода мне сейчас я добьем тих шесть раз года. Я уж ты дал себе кресло. Был шесть раз добьем, что мне сделало шесть. Ну, тогда добил шесть раз. Машину среды ставить! Я добил. Всегда всегда будет. Ну, вы я мешаю на правильную кусочку. Маму свою кушаю. Лизу на уме. О, Лизу, Лизу на уме. Я плачу. Ты злобин. Да, я хочу, я кажу. Я же ты что, ты мама, да? Мне в нем докажем. Mother bleep! Я чудо все. Ублад, мы с ним докажем мой полк. Ей! Сколько имени? Смеемся за то, что... Он улетит, как он улетит. Значит, а ты убьем, имам наекше оружие, имам кошку! Да ты убьем, ты кошку. Мне не мне. Ма, ла. Чей! Ла, вот у сами доди. Вон, это я. О, найс. Копай. Копай, треба ты. Сада ко мне попнет пикс, я читал после из Энджу. Имаш много. Копай, треба ты. А да, я не могу я да копам. А пак, зомби я чуем. Ugljen da kopam. Ne znaš? Tako da ne mogu je. Mogu kad ugljen pa dok ne crkne. Nastavit ću ja dalje da kopam. Ne možeš tako da kopam. Mogu! Ok, samo k sebi da ugljen. A sad ne mogu dirati. Mislim da je... Šta ljudi? Da? Ja bi mogu sad da kopam i da dobijem noću. Sad je slučao, ja sam šest i umri. Upravo je. Vidi tvoj se ubi, vidi ko će da umri. Ne. Hoću da umrem! Evo, vraćam ja što je lajkama. Šest. Dobro, sve mi što je sentlo. Možda se mi treba se na kraju. Ne znam. Дай само да те бием. Ай, я бегаю. Где су сад крипери, кад ти требају? Опа, ево су. Люди, видимо се кад се айфона. Значи, люди, прко сам и добија. Сам но пикекс. Не! Нема. Ovako je bilo, Creeper! Evo me! Jeste vi više... Da, ja sam bim snimao. Da. Umri. Ajde, ako mene ubije, nemoj... Ja mogu, ja mogu sad! Ako me ubije zombi, ja ću se stvarno sam okru. Keep inventory. This means real. You know, baby. I hear the gun. It's a yeti gun. I'm sure. It's a new one. He's loving.
Minecraft. Né, aqui. Não, Minecraft. É o prazer. Nossa. Esse é o guarda.